U novom izdanju poljoprivredne emisije Agročas možete saznati na koji način pomože poljoprivredna stručna služba Zrenj poljoprivrednicima u selima prilikom registracije u sisteme Agrar. Zelena salata sazrala je ranije u plastinicima ove godine. Deveta beloblatska kubasica održava se 4. i 5. februara u Belom Vlatu. Planiraju se manifestacije u mužlji kako bi se prikupila sredstva za izlečenje Anite Pager. Od početka godine poskupele su i pijačne usluge. Više o ovim i drugim temama pogledajte u subotu u 17.00.